Na dobie. Mówisz? Hehehe. To. Wave 4 prešli. 28, nice. Šta 28? Kilo. Da, ukupno. Mhm. Čekaj, jednu sam sad. Uzeći ovu bušu. Uzeći mi armor. U, da vidiš. Help me, nisu mi skinuli nego armor. Meni su skinuli, brate. Meni su ono, video, ono, od zampu su došli, brate. Sponovali se. Najde, trči, trči, trči. Tko je ovo wave sad, peti? Ja mislim da je ovde dobro mesto. Da, peti. Neko, gde je ovo, brate? Ovo je dole. Ja sad ako izginem, brate. Ja, odakle mi dolaze? Ovo nije bilo dobra ideja. Da si vidio kako sam pao, je proces. O, ovo je dobar pištolj. Uvijek sam volao ovaj pištolj. Tu su sa pota dolaze. Wave 5. Ovi su okopljeni, brate, ovi malo... Ne ginu tako brzo kao oni malo pre. E, te gluzim ja ovde, kada tiš. Kako me nervira kad se spawnuju iza leđa, je. Ja u move-a begajem iz ruke, jebem ti move. To je tamo, to vozio. Ovo je pištolj, da i ja, vidi koliko ih. To je to. Brate, ovo je pištolj najjači, nema jače od njega. Pazi ovo. Nemoj da ginaš. E, neko će reći od gradovca dio main, ali ne imam. Aj bre, gde ste majku vam? Tu su, tu su. To je to. Koliko ih još ima? Ja sam skinuo vozilo, verovatno je bilo puno njih na tom vozilu. Jedno ga još jedno vozilo. Aha. Ono samo ih ne vidim. Ja me je trebalo healta malo, brat. Kako jedem snack? U, ako imaš M, pa inventory, pa... A, joj, M, inventory... I snacks. Ajde, vozilo ćeš doći, više ovdje. He, imam! Pojebi ga, ovaj, pojedi ga! Gdje nije crkoli? Jesi ubio sa roketom, a? To je to. Das is das! E, danas sam malo bolje da ovaj wave ovaj. Da, da. Nego prošli put. Opa, vidi ti njega, dvoje sam više ubio nego ti, aaaaaa, ko je bolji, ko je bolji? Ja sam skinuo dva auta, ovaj. E, rivar sam dobio, 200 RP. Nice, pod prvi. E, beg, beg, to je moj, to je moj, to je moj, to je moj. Ja sam ga prvi vidio. Pa si, ne, imam ja to, još. Imaš, brate, pa mora da ima tamo još. Ima, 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 imaš tri komanda. Ili dva. Pa nisam teo da uzem heal, teo sam da ga osim za sutra. Skoro 41 level. I ja... Drži se samo, ovo je već malo zeznut wave, možda bude helikopter posle? Nemoj da pričaš. Ne treba mi heliš. Neko ostane u hangaru. Pa daj da menjam oružje, majku moj. Kako ponekad tako sere ovaj... To je to. Evo ih se dovuze. Ne moj pričaš. Znači ga skinu, znači skinu ga. Nice. Ček, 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 lakše malo. Ne, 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 ja sam gotov. Nemam štit, nemam štit. Ovo je pao. Nije, da, pa. Evo još jedno vozilo. Ne. Ju, brate, koja... Jebi ga, mene su ubili. A, ne, sad se ga ne. Ajde, ti izdrži. Pa, putovit ćeš. Ja sam probao da se štekam, brate, ali malo sam izgrio i ono, gotovo. Malo glupo. Sam pao. Ne, kvit. Nemoj kvit. U bratu šta ti imaš MP-u, a? Ne, nisi to. A ti imaš nišan na MP-u? Da, ali ne koristim, da, ali ne koristim. Ono, na desni koji ti imaš? Ovo je sa Thompson niš. Ne, ne, ne. Samo kad ješ iz first prsten, onda imaš. A, first prsten.
Pazi, leđa imaš još jedan. Čekaj, ja ću sad da ono ustanem kada ti budeš završio ovo. Da, da, da. E, znaš šta, neko mene juri, idem tu da uzim štiti, evo te. Da, može. Ha, si pametan. Ljubi ga, majka. Jer će se poslije spavnati novi. Ne znam. Da, da, da. Pa gdje je ovaj? A koliko wave-ova ima? Pa valjda 10. Samo? Pa, nadam se. Viš što sam uradio, what? A, vidio sam. E sad, dođi vam. Ovo ti ova kineska jakna, jakna nešto, ono, crvena. Da, da. Pucaj! E, to je to. Okidoki, let's go! Idemo. 4 kila sam imao. Idemo, tu si, da, da, da. I spavno, da, da, da. Znači, vredi uzeti ovaj štit i to kad završimo wave, pošto se spavne u nogu. E, nisam te oduzem snipe. E. Počinje, drže. Wave, koji wave uopšte? Sad ćemo ti idu. 7. Tiju. Ne bre, roket. Da se, i jama. Ovo će biti ludo. Fuck you, čovječe, kako mu ovo ne bira kad ti kažu takvu igru? Fuck you! Delik, delik. Ili ono son of a bitch. Šta me psuješ, mamicu ti tvoju? Gled pa ko prozraga ne mogu biti, ko je to logik. What the fuck, iza mene se sponovali likov je! Helikopter, langoš je 2 helikopter. Skidaj! Ne bih da ti parim u raspoloženje, ali ne mogu da skidam. Sramota bre! Ja sam mislio da si ti pro! Ja, baš on. Vidi, vidi koliko ih je. Ajde, ajde, jedan gotov. I... Ja ne mogu, ja ne sam da izlazim od odima, odmah da me... Ni nemoj da izađeš, nemoj, nemoj. Samo se drži, samo se drži. Sad će ovaj drugi helikopter da skinem. Gdje je ovaj, evo ga. Ja nemam municije. Čekaj, stiže, stiže večanje, stiže. Jedan pa, ima ih još. To je to, ima još dvoje. Nemoj da ubiješ zadnjeg, nemoj da ubiješ zadnjeg. Nemoj, nemoj, nemoj. Ej, jebi. Baš ležu je dole, da. Teo sam da idem po ovog, po kelta i po armor. Da, zaboravio sam. Meni ništa nisam skrivio, pazi ovo. Jao, ja nemam municije, brat, što da radim? 400 RP sam dobio, pa idi puške, imaš puške na zemlji. Ja imam 400 sam dobio, ali... A JBG, brate, ja dok cijem do te puške. Šta, kalaš? Odak mi kalaš? E, mogu ja da ti spustim pušku. Vidiš, kad završim ovaj wave, posjeti me na to. Se zem, mogu da ti valjda spustim pušku i se ne više nefnim. Šta se okupilo ovdje? E, kod mene mala akcija, samo ne kažem. Kod mene, brate, sač. Aha, ja sam kod tebe. U, vozilo, Gdje su? Još pitam. Ček, iza nas isto vozilo, to ću ja da skinem, to je... Molim! Šta je bilo? S jednim metkom me nešto skinuo. Okej, ja beg... Ja, sad će oni mene da ubijedu. Pa ti s jednim metkom me neko skinuo? Jebi ga, brate, ja sam u zakon da idem. Molim! Ovo ću morati... Brate, s jednim metkom, ej! Samo sam pao odjednom. Ponovo sedma runda, brate, vrote su. Ujebati, 11 ide, tamo ono što sam ti uništio auto, što sam moram da platim za auto. Ajmo nešto drugo, brate, aj jebeš ovo. To nešto, idem onda... Na free mod? Da. Ne znam, brate, ne sviđa mi se ovo. Idemo free mod. Ajmo, ima neke misije, brate, nešto drugo.